Moje ime je Marina Mitrović. Ja sam porodični saradnik u programu Jačanje porodice. Izvolite. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, Zoko. Izvolite. Kako si mi? Dobro sam, kako ste vi? Evo, dobro je. Znači, vozila sam po ovoj kiši. Program Jačanje porodice radi na kapacitetima roditelja, radi sa porodicama koje imaju decu. Naravno, jačamo kapacitete roditelja, psihosocijalna podrška, edukativna podrška, kao i materijalna koja je povremeno, ali je jako takođe značajna našim porodicama. Naše je da ih osnažimo, da im razvijemo kapacitete, da znaju da brinu o svoje deci, tako da deca ostanu u svojim domovima, jer je mnogo lakše rasti u prirodnom okruženju kao što je porodica. Jer sve stižete? Stižem, ja stižem. Ja stignem sve to. Deca sa školom, sa domaćim? Dobro stižem, da, odlično stignu i domaći i rade sve. Što bi rekao doktor, daj da kad radimo neki... U vezi sa svojim poslom volim taj kontakt sa porodicama, rad na terenu, gde smo uključeni direktno u njihovo okruženje i gde možemo konkretno i da prisustujemo njihovim životima i uopšte izazovima koji su im, u kojima su. Super, Zoko. Baš mi je drago da sam vas našla i u ovakvom raspoloženju. Mica, si završila domaći? Treba mi tatina testera za tehničku. Tatina testera? Mala. Kazat ću srećko ti donesem. Šta ima još? Aha. Ajde, polako se spušta dole. Ajde, polako, nemoj se jede. Bravo, ajde. Rad u SOS-u je jako lep i jako važan. Mislim da imamo teške dane, a imamo i lepe dane. Za mene je dom sve. Sigurnost, toplina, ljubav. Znam u svim izdanjima. Ja znam.